Ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Dobar dan, dobri ljudi. I pre nego što nastavim sa emisijom, najpre samo da primetim nešto, da uđe u zapisnik. Da ja sve ovo vreme, kad na početku uvek kažem dobar dan, dobri ljudi, iskreno to mislim, želim dobre, nazivam dobrim ljudima i želim dobar dan. Čak i one koji slušaju ovu moju emisiju, a ne podnose me, čak me možda i mrze, u svakom slučaju me vrlo oštro kritikuju i napadaju. Ima ih podosta, to se naprosto vidi i po reakcijama na jučerašnju emisiju, kad se pogleda koliko ljudi ono kliknulo na like ili dislike na YouTube-u, recimo. Međutim, ja svima uvek poželim dobar dan i nazovem dobrim ljudima. Eto, znači, čisto da uđu zapisnik koliko sam ja jedna širokogruda, divna, nadahnuta, požrtvovana osoba, ako treba da se kaže. Ko će drugi ako ne ću ja? Ko sam ja? Prvo da se predstavimo, znači. Sada, kad smo ovako već izrekli neke naše vrline, da se predstavim, znači ova je emisija protiv zamajavanja ili ti kontraspin. Za mikspultom vas dočekuje kao inače Saša Ilić, za mikrofonom Ivan Zarković. I pre nego što, samo da najavim, znači danas će emisija biti značajno skraćena. Izvinjavam se zbog ovog kašnjenja, delom i subjektivno uzrokovana, delom i objektivno. Ali u svakom slučaju, eto, izvinjavam se, znači ovaj, čini mi se najveće kašnjenje do sada u istoriji kontraspina i neće se ponoviti, ali nažalost zbog tih objektivnih nekih razloga, znači neće moći ni da traje kontraspin koliko inače traje, bit će nešto skraćen. Ali pre nego što krenem na ono što inače sadrži, mislim samo da kažem jednu bitnu stvar, pošto juče sam u nekoliko navrata javno pozivao pukovnika Gorana Jeftovića da se odazove na taj moj poziv da se sretnemo na jednom TV duelu, javnom duelu. On je sinoć taj poziv prihvatio. Ostalo je samo da danas čovjek nije mogao da ni meni, pravo da kažem, eto vidite, ne bi ne odgovaralo ni danas, znači, ali od ponedjeljka će, možda već u ponedjeljak, znači će biti taj duel i zakazan. Iako on je odmah rekao, znači, da bi došao i kod mene u emisiju, ja mislim da ipak bi trebalo da bude na neutralnijem terenu. Bez obzira na to što i u ovoj emisiji bi on imao ravnopravno tretman sa mnom, ali naprosto malo bi previše bilo da ja budem istovremeno i raspravljač i moderator. To bi bilo preveliko opterećenje i bojim se da bi bio onda rastrzan između te dve uloge. U svakom slučaju, znači, bit ćete obavešteni blagovremeno čim dođe do tog duela, čim zakažemo. Samo jednu stvar moram na početku, kad sam već malo pohvalio sebe za nešto drugo, ali sad moram da pohvalim nas dvojicu. Pukovnik Jeftović i mene u jednom smislu. Naravno, ništa sad ne otkrivam toplo vodu, niki iznosim nikakve detalje, ali reći sam ovo, znači, taj naš razgovor juče telefonski je bio naprosto u ljudevom smislu, da nismo se ništa vređali, iako smo čak i svesni šta smo sve izgovorili jedan o drugom i protekli dana i protekli sedmica, ali je bio onako vrlo konkretan. Znači, kad ćemo, gde ćemo se dogovoriti, naći i slično. Ali ono što je mene posebno, ovako unazad kad se setim, što mi negde onako posebno prija, razgovor niti je počeo sa zdravo ili dobroveče, niti je završio sa zdravo ili doviđenje. Znači, bez ikakvog zdravljanja jedan drugog, jer naprosto svesni smo šta smo sve jedan drugom izgovorili. Znači, razgovor je ostao ljudan, ali se nismo zdravili, nismo glumili nikakvu prisnost ili šta ja znam, znamo šta mislimo jedan o drugom i nema potrebe da sad zalazimo u neku ljutavu, licemernu, to nije ljudskost naprosto, ljudsko i ljudno je to što smo se naprosto vrlo brzo i efektno dogovorili. Mislim, ostaju da se u taj način pojedinosti, ali sada da nešto kao jedan drugo je zdravo, dobroveče ili to, mislim, mene inače u našoj javnosti izluđuje ta vrsta licemerija. Mislim da je to što smo, eto, mi u tom razgovoru, pretpostavljam da je on isto i primetio,
To je naprosto poštovanje činjenica. A nečije neprijateljstvo je činjenica, isto kao, na primjer, i nečije prijateljstvo. Nečija blagonaklonost, isto kao i nečija, možda bude činjenica, isto kao i nečija mrzovolja. Ja mislim da se u startu, u mnogim javnim nastupima, mnoge javne ličnosti, u startu naprave taj kompromis, kako bi rekao Aleksandar Vučić, pa prenebregnu istinu tako što nekome, o kome inače misle sve najgore, a samo zarad nekog javnog nastupa uzmu pa preteruju u ljudnosti. Naprosto kažem, to onda i nije u ljudnost, onda izlazi iz granice toga. Eto, neka bude i to u smislu najave da kad god bude taj duel, ali sigurno neće biti licemer. Mislim da se to već negdje dalo naslutiti bez da sam ja rekao, znači iz svega ovoga što smo pričali i on i ja i proteklih, ne samo proteklih dana, nego što i proteklih meseci, ali sigurno neće biti licemeran i sigurno se neće daviti u koje kakvim patetičnim izlivima navodnog poštovanja. Prvenstveno poštovanje je da se ne glumi lažno poštovanje, ako mene pitate. Elem, negdje sad u sklopu sve ovoga što pričam, tog lažnog, tog licemernog, sad idemo, znači, konkretno sa emisijom. Samo ćemo jednu, pa nije to ni vest, ne znam kako da vam zovem, ali jedan prilog ćemo samo danas preslušavati. A to je, naravno, ne mislim da je važno, ne bih ga ni stavljao u emisiju, ali mislim da je neobično ovaj prilog važan i značajan koji ćemo preslušati. Ova vest uopšte. To je intervju sa, jutrošnji intervju, oni su ga jutro sokačili na sajtu B92. Znači, sajt B92 inače to je neki dvojmeni entitet. Izvinjam se. Televizija se sada zove O2, a sajt se dalje zove B92, ali to je valjda jedna tista kuća. Tako da za televiziju O2 je objavljen, napravljen ovaj razgovor koji je umeđu vremenu okačen na sajtu B92. Taj razgovor je vođen sa predsedavajućem Vojnog komiteta NATO-a, koji se zove Petar Pavel. S njim je razgovor vodio novinar O2 ili B92, sad da me ubijete, ne bi znao da tačno pokažem gde je tačno komitet to ta dva ili zajedničkom nekom pripada ovaj novinar, ali Filip Čukanović je novinar koji je odradio razgovor sa Petrom Pavelom. U ovom razgovoru ćemo, naravno to se naslanje na ono što sam juče pričao, to je taj defetizam, koji, sad samo blagi uvod da napravim pre nego što prečno preslušavamo isečke tog razgovora. Jednu stvar sam čuo kad sam razgovarao u Donbasu sa Gebom Bobrovim, moguće da sam i pomenuo, ne zamerite ako se ponavljam, ali mogu sam se već ispričao, znači ne zamerite ako se ponavljam, ali sigurno ima neki koji nisu možda čuli ako sam i pričao o tome. Gijeb Bobrov je ne samo predsednik udruženja pisaca Luganska, odnosno sada Luganske narodne republike, nego je značajan pisac i po tome što je on punih 7 godina pre rata u Donbasu napisao proročki roman Epoha mrtvorođenih, u kome je predvideo upravo sukob Donbasa, ratni sukob Donbasa sa ostatkom Ukrajine. Pogodio je maltene linije razdvajanja. Neke stvari naravno su u toj njegovoj projekciji bile, ispostavile se kao pogrešne, ali mnogo, začuđujuće mnogo, preko 50% ljudi koji su pročitali te roman, ja ga nažalost nisam čitao, nije ni preveden, čini mi se na srpski, a ne znam dovoljno ruski da bih mogao da čitam roman na ruskom, ali on je čovjek između oslog i zbog toga što i on sam bio veteran rata u Afganistanu. Znači, kod Rusa je zanimljivo da je mnogo njih je učestvovalo, znači oni naprosto ne kukaju, pa onda čovjek i ne zna koliko su u stvari ratova imali i koliko ratova su u njihovi venici uključeni. Jako je retko naći nekoga ko nije u Rusiji ili eto u Donbasu, ko nije ratni veteran. Pa eto i Gleb Bobrov je ratni veteran, on je učestvovao u ratu u Afganistanu svoje vremeno. U tome je jedan zaista veličanstven tekstić napisao svoje vremeno na svom blogu Zahar Prilepin, verovatno najčuveniji ruski pisac današnjice.
gde je onako ismejao to na šta liče današnji pisci, mislio je prvenstveno na zapadne pisce, u odnosu na neke ranije, i mislio je na neke ruske pisce koji su se zapravo predstavljaju pisci, zapravo su onako prozapadni liberali u Rusiji, koji beže kao đavo od krsta od rata, ne samo što beže kao đavo od krsta u redu, a neko se plaši pa ne ide u rat, nego i smevaju, rugaju se i smatruju da je nedolično da neko ko sebe smatra piscem uopšte ima u svojoj biografiji nekako što je ratno iskustvo. I on je podsjetio da su svi veliki ruski pisci najveći imali u životu i ratno ili vojno iskustvo. Dostojevski konkretno nije bio u ratu, ali mislim da je imao neku epizodu životnu da je bio u sastavu ruske vojske. U krajnjem slučaju pošao je robio i lažno izvođenje smrtne kazne, znači nije mu nedostajalo takvog iskustva, ono, neposrednog dodira sa smrću. Naravno, nije mislio samo na Prilepin, konkretno se obraćao tim povodom ratnog iskustva, ali nije mislio samo na to, mislio što je verovatno na dodir sa, eto, sa smrtnom opasnošću. E, u to ime, znači, Gljeb Obrav je znao, eto, iz svojeg iskustva da procene neke stvari, da predvidi da će doći do to nekog sukoba po tim etničkim linijama i kako će da se razvija čak ratno stanje sve. Taj čovek je, kad smo pričali o Srbiji, rekao mi, imam ja to inače u snimljenoj u okviru jednog projekta koji će biti tok ove godine objavljen. Biće ovo sve što pričam sada dostupno. Znači, on je na priču o Srbiji rekao, pa vi, vama je najpre potrebna rehabilitacija, jer vi ste poražena nacija i to je ozbiljna trauma za svaku naciju, pogotovo za ponosnu i naciju junačke istorije kao što ste vi. To je nešto čega mnogi ovde nisu svesni. Znači, ovde se onako olako barata 99-om, u smislu što to je još jedna od onih neoprostivih, čini mi se, grešaka Miloševićevog režima, kada je posle 99. uzeli su da nas ubeđuju, i to najnedostojniji među tim predstavnicima tog režima, poput Gorana Matića ili Ivana Markovića, i da ne nabrajem dalje te julovske kadrove ondašnje, da nas ubeđuju kako smo mi pobedili NATO. To je naprosto potpuno sumarno. Znači, posle bombardovanja 99. posle agresije, oni su uzeli da nas ubeđuju kako smo mi pobedili NATO. A s druge strane ste imali veleizdenike, koji su tada još bili okupljeni nečemu što se nazivalo drugom Srbijom, a što među vremenu, nažalost, postalo vladajuća Srbija, koji su nas ubedili da smo mi kapitulirali i da mi više nemamo nikakvih prava na Kosovo i Metohiju. Nijedno ni drugo naprosto nije tačno. Pri čemu je, mora da se kaže, Miloševićev režim bio bliži istini i daleko iskreniji. Odnosno, daleko je opravdanije bilo to njihovo izvrtanje istine. Zašto to kažem? Naravno da mi nismo pobedili NATO, ali smo mi uspeli da sprečimo NATO u osnovnom njihovom naumu i uspeli smo da izbegnemo upravo ono što druga Srbija sve vreme nameće, da uspeli smo da izbegnemo kapitulaciju. Znači, mi kao država i narod, 99. smo sprečili kapitulaciju, on sprečili potpuni poraz na Kosovu i Metohiji, tako što smo se izborili, ni malo lako, za Kumanovski sporazum i rezoluciju 1244. Zbog kojih je i moguće danas da se borimo da zadržimo Kosovo. Znači, oni nam otimaju Kosovo. Ne otimamo mi Kosovo nazad. Nama NATO i Zapad otimaju Kosovo i Metohiju i sastava Srbije. Upravo zbog toga. Međutim, u tom, kažem, binarnom potezanju 99. često se zaboravlja, smetne se suma, da mi ipak jesmo poražena nacija od 99. I taj trauma, čini mi se, izraženije, evo, nego kad pogledam, na primjer, Republiku Srpsku, koja je isto prošla kroz jednu traumu, ali mislim da je njihova negde manja i da su oni manje osjećaju poraženi. Iako ni oni nisu ostvarili one što su bili osnovni ratni ciljevi na početku sukoba, prvenstveno Srbiju u Republici Srpskoj, nisu ni hteli rat, nisu ni izazivali rat, oni su naprosto na rat bili prinuđeni, jer su bili napadnuti. Tako da oni nisu ni imali, kad ste napadnuti, nemate neke u prvi mah jasne ratne ciljeve, prvenstveni ciljeve da se odbranite.
U tom smislu ne mislim da, znači da su da je Republika Srpska vojska Republike Srpske nužno imala nekakav osnovni cilj, ali jeste se ubrzo on obrazovao i uobličio kao nezavisna država, nezavisna od Sarajeva. U tom naumu, nažalost, nisu uspeli, ali jesu uspeli da sačuvaju samosvojnost, autonomiju, ozbiljnu autonomiju, znači i dalje žulja zapad autonomije. Međutim, eto kažem, iako su i oni prošli kroz tu traumu, nisu ni oni dobili, i oni su negde i poraženi, negde i pobedili, ali mislim da je njihova ta trauma bila manja nego nas ovde. Mi smo negde osetili tu nemoć, znači kad vas ono tri meseca bombarduju, im ne možete ništa. Mnogi, nažalost, nisu, kažem, svesni te toga, te činjenice. Mislim da je zbog toga ovoliko naše društvo podložno raznoraznim oblicima defetizma i da je ovoliko ljudi svesno ili ne, preplašeno jednom dokazanom kukavicom Aleksandrom Vučićem. Ja pamtim Srbiju, nažalost, koja je bila preplašena i jednakom kukavicom, Borisom Tadićem. Ali nije bila ovoliko preplašena. Srbija je iz straha 2008. godine u maju dala 40% glasova koaliciji oko Borisa Tadića. Samo iz straha je tada neko mogao da glasa za koaliciju za Evropsku Srbiju. Na izborima proisteklim iz samoproglašene kosovske nezavisnosti. Taj strah se samo produbio i proširio još više. Danas imamo, to je primetio Igor Marinković, juče na društvenom mrežama Igor Marinković iz Pravde, da je neverovatno da se cijela Srbija plaši šta će povodom Kosova i Metohije da uradi jedan čovek, Aleksandar Vučić, umesto se taj jedan plaši svih nas. I sad onda krećemo da preslušamo zašto mislim da je taj strah i taj defetizam toliko raširen. Između ostalog, izbog ovakvih priloga, evo, znači, od jutros smo je moji stari prijatelji sa BVS2 su mi servirali, čisto da, što ima ljudi koji bukvalno shvataju, naravno da mi nisu stvari prijatelji, znači, pretili su mi tužbama u nekoliko navrata zbog toga što sam pisao i objavljivao protiv njih i naravno nikad se nisu usudili da, da me zapravo i tuže. Ali eto, ja volim da im tepam da su mi prijatelji, pošto u nekim razdobljima svoje novinarske karijere, pravo da kažem, ne bi znao šta da radim da nije bilo njih, jer su oni bili toliko laka i zgodna meta za napadanje da je to zaista bilo zahvalno. B92, odnosno O2, je uradio taj intervju. Evo da poslušamo kako je počeo taj intervju Filipa Čukanovića. Zapamtite to ime. Kako kaže onaj u tesnoj koži kad dođe da prijavi Šojiću onog što će ga podmeti? Zapamtite to ime, Oliver Nedeljković. Taj ne sme da prođe. Ovako ja vama kažem, znači zapamtite to ime, Filip Čukanović, novinar. Jer mislim da kogod ja mogu da budem sad ono kao da osjećam novinarsku solidarnost i sve to, i naravno osjećam se ljudima koji su novinari. Sa Mihajlom Medenicom bih osjećao zbog njegovih nedaća solidarnosti da mi nije prijatelj. Zašto se časno bavi naprosto novinarstvo. Ali ljudi poput Filipa Čukanovića ne zaslužuju nikakvu solidarnost. Naprotiv, oni treba da bude upamćeno njihovo zlonamerno, zlurado, protivnacionalno, nemoralno delovanje, koje je u ovom konkretnom slučaju, u ovom konkretnom razgovoru, počelo na sledeći način. Evo da poslušamo. General Pavel, thank you for being here too. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Upravo ste imali razgovor sa našim ministrom odbrane. Kakvi su utisci i kakvi su odnosi NATO i Srbije? Uvek sam zadovoljan posle sastanka sa partnerskim zemljama. Odlučili smo da produbimo saradnju, imat ćemo u narednom periodu veći broj zajedničkih aktivnosti. Imamo plan za budućnost. Pazite, plan za budućnost. Ali, znači, ta... Manje više što je rekao Petar Pavel. Ne, manje više, znači, naprotiv. Treba posebnu pažnju obratiti, naravno, na, to, na sve što priča Petar Pavel. Ili bilo ko ko predstavlja NATO. Ali, još posebniju pažnju mislim da treba obratiti na tu snishodljivost koju
pokazuju ovi naši izveštači, novinari, ukratko medijski poslanici, koji kao da gledaju, kao da doživljavaju, kao da stoje naspram nekog polubožanstva kada razgovaraju sa NATO ili uopšte zapadnim zvaničnicima. Nikada takvu snishodljivost ne pokazuju i ne treba da pokazuju prema Rusima ili Belorusima, na primjer, ili Kinezima. Dao Bog, jedna od stvari zbog kojih je ruska civilizacija toliko veličanstvena upravo zbog toga što ne podstiče takvu vrstu snishodljivosti i poniznosti. Mislim da ćete se složiti sa mnom kad budemo preslušali ovaj razgovor do kraja, da je zapravo kogodan Petar Pavel nam je neprijatelj. On je oficir i visoki zvaničnik NATO-a, ali kancer koji nam ne dozvoljava da se i koji nas onemogućava u dostojnijem i snažnijem otporu u neprijateljima je upravo Filip Đukanović. Dobratimo takođe pažnju i na to da je Petar Pavel rekao da je uvek zadovoljen tom saradnjom sa partnerskim zemljama, znači mi smo partnerska zemlja NATO-a. To naravno nije krivica ove vlasti, jeste što je nastavila tu politiku, ali mi smo u tom partnerstvu za mir, nažalost, poodavno. I on je razgovarao sa Aleksandrom Vulinom o planovima, eto, za budućnost. Aleksandar Vulin je ministar odbrane, čisto da podsjetimo. Sačekat ću kasnije da vidim eto šta će Aleksandar Vučić, Aleksandar Vulin, nek mi oproste što ih brkam. Šta će Aleksandar Vulin da saopšti, njegov kabinet da saopšti sa ovog razgovora. Ali eto da vidimo da je Petar Pavel jako zadovoljan i da je eto razgovarao o planovima za budućnost. Koliko je sada različit utisak u Vulinu kada razgovor sa Vulinom pričava jedan naš osvedočeni neprijatelj, deklarisani neprijatelj, i kada Vulin prepričava samog sebe. Eto, samo da mislimo na to. Idemo da čujemo sledeći delić ovog njihovog razgovora. Šta je vaš plan za budućnost? Nazovimo to našim planom. On uključuje zajedničke vežbe, sarađivat ćemo i na zajedničkom uništavanju viškova municije u Kragujevcu. Želimo da vam pomognemo da izgradite kapacitete i da sami uništavate taj opasni otpad. Zar nije i Boris Tadić kao ministar odbrane, a da podsjetim i on je bio ministar odbrane pre nego što je postao predsjednik, zar nije on uništavao neku municiju? Zar nije i on kasnije s pravom i nažalost van ovog takozvanog glavnog toka, odnosno mainstreama, zar nije bio kritikovan zbog toga? I to upravo od, između ostalog, i radikala, od kojih su mnogi sada među naprednjacima. Moguće čak i od strane Aleksandra Vulina. I sad onda dođe i Petar Pavel nam kaže nešto, to je naš plan, on ga naziva. To vidite kako se ta ideja lažne sabornosti lako izvitoperi. Čeno malo pre što sam pričao o lažnom, licemernom pristupu poštovanju i uljudnosti, imate i lažan, licemerni pristup nekakve sabornosti. I naravno uvek je taj takav lažan princip sabornosti lako je izokrenuti kad dođe neko ko je jači pa ponudi drugačiju vrstu sabornosti na koje onda ovi lako mi lako skaču i razbija vašu tu sabornost. Znači, naš plan, on otvoreno u Srbiji na televiziji sa nacionalnom frekvencijom pričao našim planovima, on koji predstavlja zločinački vojni savez koji je nas bombardovao. Posledice tog bombardovanja su i dalje vidljive i golim okom, ali ima ih i oni koji nisu vidljive golim okom, ali su grozne. Nešto što može se već nazove epidemija, kancera i slično. Znači, to on dođe i kaže, to je naš plan. Zajednički plan. I sad evo, znači, još jedan prilog tome da Vučićev režim, pa i Aleksandar Vulin kao ministar odbrane, zapravo nastavljaju politiku Borisa Tadića. Došli su na vlast 2012. na navodne obećavajući politiku diskontinuiteta, a zapravo sve vreme, skoro već 6 godina, vode politiku kontinuiteta. Nastavka. Sad slušajte dalje. Šta pita
Filip Čukanović i šta odgovara Petar Pavel, ovo je, ovo sad već se penjemo dalje. Znači, nije dosta Filipu Čukanoviću što je, kako se kaže, Crnogorci, ka Vojvodu dočekao našeg deklarisanog neprijatelja, ne, nego je red da se udari i po Rusima. Evo kako počinje udar po Rusima. We are now in a NATO community here in Serbia. Nalazimo se u NATO zgradi u Srbiji. Planirate li da proširite svoje kapacitete? Na primjer, izgradite humanitarni centar poput onog ruskog u Nišu. If you compare with humanitarian center from Russia in Niš. As far as I know, there are no current plans. Nemamo nikakav plan da izgradimo bilo šta slično u Srbiji. Eventualna takva odluka će biti zasnovana na željama i iskazanim interesima Srbije. Pazite, oni razgovaraju u NATO kancelariji u Srbiji. Pri čemu Filip Čukanović savršeno dobro zna da ne postoji kancelarija ruske vojske u Srbiji. A onda ga pita da li ćete vi izgraditi i ovaj svoj humanitarni centar poput onog ruskog u Nišu. Pa prvo, da li je to vojni centar? Zašto bi NATO pravi? Evo, čak i da uzmemo da Čukanović hoće da napravi neku paralelu, pa što pita NATO? Otkad je to ruski humanitarni centar u Nišu, rusko-srpski u stvari humanitarni centar u Nišu, otkad je to vojni objekat, vojno zdanje i vojna jedinica? Pa da se pravi paralela, da takvu paralelu pravi NATO. Znači, i ovo pitanje služi da bi se eto o tom rusko-srpskom humanitarnom centru u Nišu pravila fama kako je vojni. Ja bih inače volao da je vojni. Ne bih imao ništa protiv da bude vojni. Ja bih volao da ovde imamo rusku vojnu bazu. U Srbiji. Ja bih volao najtešnju moguću saradnju sa ruskom vojskom. Sirija, između ostalog, je pokazala da je, i mnogi drugi, ali da kažem, evo, Sirija je možda neupečetljiviji primer, da u ovom trenutku jedina garancija suverenosti bilo koje države je prisustvo ruske vojske. Ukoliko nemate rusku vojsku, ili ja sad, mislim, ima, da kažem, posebnih slučajeva, kao što je Kina sa 1,5 milijardi ljudi, ili Indija sa skoro 1,5 milijardi ljudi, i tako dalje, ali ako izuzmemo te takozvane azijske gigante, za nas ostale smrtnike, jedino jemstvo suverenosti je prisustvo ruske vojske. Ukoliko nemate rusku vojsku, prisutno ili najtešnju saradnju sa ruskom vojskom, vi ste izloženi najgrubljim ucenama, naređenjima i življavanjima od strane Amerike i NATO. Prosto ko pasulj. Znači, ja bih jako volao da je taj rusko-srpski humanitarni centar u Nišu zapravo vojni. Pošto nije, onda je ovo pitanje Filipa Čukanovića bezobrazno, drsko, manipulativno, odnosno spinovanje. Idemo dalje šta pita Čukanović Petra Pavela i šta kaže Petra Pavela. Slušajte sad ovo kako Evropska unija i NATO idu ruku pod ruku. Da li će, kako se Srbija bude približavala Evropskoj uniji, rasti i vaše očekivanja za našim članstvom u NATO? Saradnja sa NATO i Evropskom unijom ide ruku pod ruku. Naš cilj je celovita, stabilna i bezbedna Evropa. Da ne bude posle izmislio Pera ili Mika ili Laza, rekao Petro Pavel. Idu ruku pod ruku. Znači, začuđujuće je da Vučića ili Vulina niko neće suočiti sa tim što je rekao Petar Pavel. I kamo sreće da ga suoče dok je Petar Pavel još tu. Pa da ovaj ne može da laže, kaže, ne, Petar Pavel je to misli drugačije. Znači, eto ka čemu idemo kada jurimo ovako bezglavo ka Evropskoj uniji. Ruku pod ruku idemo i tako jurimo i ka NATO. E sad slušajte sledeće pitanje. Znači, ovo je sad posebno pitanje, pa ćemo posle čuti odgovor, ali molim vas, evo, poslušajte
Ovo sledeće pitanje je Filipa Čukanovića, čoveka koji radi, stvara, rođen je ovde, valjda odrasto ovde, ne znam njegovu biografiju, ali na neki način da kao novinar predstavlja zemlju koju je NATO bombardovao, izvršio na tu zemlju najgrublju agresiju i otima joj, okupirao je i otima joj deo teritorije. Evo kakvo pitanje postavlja Filip Čukanović zvaničniku takvog NATO. Evo jednog interesantnog detalja ovde. Dakle, imamo zastave NATO-a i Srbije i ove vaše prostorije nalaze se upravo u zgradi Ministarstva odbrane, koje je i bombardovana 99. Koliko je realno da približite ove dve zastave, to jest odnose vaše organizacije sa našim narodom? Znači, koliko je realno? Ne da li je moralno? Ne da li je ljudski, ne da li je razumno, ne, koliko je realno. To je jako zanimljivo kada vi prebacujete priču o nečemu sa plana moralnosti na plan izvodljivosti. Da li je realno da, na primjer, Saša Ilić mene ubije? Vrlovatno jeste. Da li bi bilo moralno? Ha, siguran sam da bi se neki složili da bi, ali po zakonu, po običaju, po pravu, ne bi bilo. Ali da se manje omišali. Znači, nemoralno je približavanje žrtve sa svojim zločincom. Nemoralno. Možete postizati primjere, možete obustavljati neprijateljstvo kada se steknu uslovi za obustavu neprijateljstva ili kada je istekne potreba za neprijateljstvo, šta god. Ali predstavljati žrtvu i zločince kao nešto što je to, može se približi. A da pritom ne ispunje ni jedan od preduslova kojima ćemo pričati kad damo reč Petru Pavelu. To što radi Filip Čukanović je u stvari najdublji mogući nemoral. I postoji razlika među nemorala, odnosno osjećaja za moral, i puke osjećajnosti. No je neko osjećajan, pa nešto ga lako pogodi ili ga nešto lako oduševi, to kako izgovore, emotivan, neko je da je premetljiv, preemotivan i to. Ta dva se često brkaju u našoj javnosti. Pa kad neko nastupa iz oštrog ili snažnog osjećaja moralnosti, bez obzira na to da li je opravdan ili ne, za neki konkretan slučaj. A znači, vrlo često onoga ko nastupa sa moralnog stanovišta optužuju da nastupa emotivno. I to je negde, evo sada, kaže i Petar Pavel. Evo da čujemo odgovor njega. Razumemo osećanja prema NATO. Ipak, život ide dalje. Ako pogledamo kroz istoriju, mnogi neprijatelji postajali su partneri posle konflikta. Mi jednostavno moramo naći način kako da sarađujemo, kako da iskoračimo iz istorije i stvorimo nove veze koje će nas zbližiti. Evo, ja ću odmah da vam kažem jedan način, Pavele. Marš sa Kosova i Metohije. Sve dok se nalazite kao okupatori na našoj zemlji, ne možemo nikako da sarađujemo. Ne možemo da gradimo nikakve savezničke odnose. Možda nećemo moći ni posle. Ali prvi predoslov je marš sa naše zemlje. Za razliku od Aleksandra Vučića koji vas moli da ostanete, verovatno i Aleksandar Vulin, ja vam kao sigurno i svi rodoljubivi Srbi mogu samo jedno da kažem, marš odatle. Pa da pričamo. Ima još nekoliko preduslova prema što počnem pričom. Da bar nešto od štete koju ste naneli nadoknadite. Ne možete svu. Mnogo ste vi ovde zla naneli. Samo za ta tri meseca, ali Boga mi i ranije preko Drine. Mnogo ste vi zla naneli. Ali deo možete da nadoknadite, počnite da nadoknađujete tu štetu. A ne, vi ne pokazujete ni želju da nadoknadite. E pa izvinite onda,
to što mi osjećamo prema vama nije posledica naše preosetljivosti, ne nego našeg osjećaja za moral, pravo i pravdu. Svako ko ima iole osjećaja za moral, pravo i pravdu, može prema vama da osjeća isključivo gnušanje, prezir, gađenje. I to nije zato što smo nezreli i ne znamo da se nosimo s onim što osjećamo. Naprotiv, baš zašto smo zreli i zašto znamo, za razliku od nekih drugih nacija, koje hrle sa vama zlikovcima da se druže, grle i ljube, mi ipak nismo zaboravili skroz šta je zlo. Ako ovi na vlasti jesu, kao što nažalost jesu, mi ipak nismo. I to je to što Petar Pavel pominje kao, on zna šta osjećaju u Srbiji prema NATO. Ma nije valjda da znaš. Baš me čudi. A idemo dalje. Šta na to sve odgovor, kako na sve to uzvraća Filip Čukanović? Naravno, novim pitanjem, slušajte ga. Do you have a fear of the Da li ste zabrinuti zbog ruskog uticaja u Srbiji? Šta reći, a ne zaplakati, ne zajaukati? Da li je Petar Pavel zabrinut zbog ruskog uticaja u Srbiji? Samo to pitanje Petru Pavelu govori koliko je zlokoban NATO uticaj u Srbiji. Ne sjećam se da je jednom ruskom zvaničniku ovako pristupio jedan naš novinar. Mislim se da on njega pita da on oceni, kao da je prvo taj ruski uticaj, kao da je fakat. Što uopšte znači ruski uticaj? I to treba pojasniti šta za Filipa Čukanovića i Petra Pavela znači ruski uticaj, a šta, na primjer, ruski uticaj znači za Saletović ili za mene. Totalno različite stvari. Ruski uticaj, kakav ga ja prepoznajem, je prvenstveno kulturni. Slični smo narodi, slični su nam istorije, slični su nam kulture, bliski smo narodi i osjećamo izrazitu zahvalnost Rusiji za sve ono koliko nam je pomagala kroz istoriju. Rusi isto tako osjećaju, to bio sam tamo, vidio sam, silnu zahvalnost prema Srbiji za to što kroz cijelu istoriju pokazuje prijateljstvo prema njima. Čak su onako zadivljujuće svesni da i povremeno kad Srbija ne pokaže prijateljstvo, da je to zbog trenutne ovakve ili onakve vlasti. Isto kao što su i mi svesni da 90. kad nam Rusija nije pomogla više, ili kad su neki njeni zvaničnici glasali i u jednim nacijama protiv nas i protiv naših interesa, je to bila vlast koja je bila pogubna i za samu Rusiju i koja je srećom oterana i koja se i danas i tamo pamti samo po zlu. To je ruski uticaj. Više nego dobrodošao. Čukanović, međutim, misli na nešto drugo. E, to na što misli Čukanović, toga uopšte nema. Pričao sam juče o Sputniku. Jedini ruski medij, jedino rusko glasilo koje ovde je prisutno je Sputnik, koje se na moju veliku žalost, mislim, znam neke ljude koji tamo rade, znam čak i Ljubi Gomiličić, glavnu urednicu, znam da su oni mnogo sposobni kao novinari nego to što pokazuju. Nažalost, oni se bave prvenstveno zaštitom lika i dela Aleksandra Vučića, a manje promocijom ruskih vrednosti i ruske kulture, ruske države, u krajem slučaju nacije u Srbiji. Taj deo oni rade sasvim pristojno. Promociju ruske države u Srbiji i ruske nacije i ruske kulture. To rade sasvim pristojno i uspeli su da zatalasaju neke ranije uvrežene ove bastione antiruskog uticaja. Međutim, umesto da se potpuno posvete tom cilju, oni
po mene nedopustivo mnogo energije i vremena, znanja i rada i truda troše na odbranu lika i dela Aleksandra Vučića. Ali eto, kažem, i to je jedino što bi moglo da se opiše kao ruski uticaj. Ako je to ruski uticaj, šta onda, pa to smeta Filipu Čukanoviću ili Petru. Naravno, njima smeta. Evo, sad ćemo čuti šta im smeta. Evo, znači, poslednji odgovor Petra Pavela i posebno obratite pažnju na odjavu razgovora. Evo da poslušam. Ne plašimo se, ali zabrinuti jesmo, kada god ruski uticaj pređe granicu i preraste u mešanje. Ima li toga u Srbiji? Ne bih to nazvao mešanjem, jer nemam dovoljno detalja da to mogu nazvati mešanjem. Imamo brojne primere i dokaze ruskog mešanja u mnogim NATO zemljama, uključujući čak i Sjedinjene Američke Države, Češku, Nemačku, Francusku. Nije problem kada Rusija širi uticaj, ali je problem kada to širenje pređe granicu legalnosti, jednostavno prihvatljivog ponašanja i pretvori se u mešanje u unutrašnje stvari suverenih zemalja. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Evo sad ću, na tragu onoga što sam pričao na početku emisije, tvrdim, verujte mi ili ne, ali razgovarao sam x puta sa ljudima za koje ne poštujem ni malo. Kao novinar sam uzimao izjave od njih. Uvek sam uspevao da izbegnem tu lažnu ljubaznost. Onako, dobar dan, dobro, ne. Halo, jel to taj, to jeste? Jel imate, kad zove telefon, imate li malo vremena da odgovorite na neko pitanje? Oni kažu, važno, nisu ni primetili da im nisam rekao ni dobar dan. To je neki moj naprosto odnos, ali eto, ne bih mogao nekome ko mi je neprijatelj, koga većina mog naroda smatra neprijateljem, da mu tako kažem. Dobar dan, i na kraju, hvala vam na razgovor. Ili ako bih čak i rekao, ako eto, ja ne budem sad sitničav da situacija nekad ni nalaže, a ne bih to ostavio na snimku. Filip Čukanović je međutim ostavio. Jer za Boga, objasnio me lepo da je realno, Petar Pavel mu je objasnio da je realno da se mi negdje zbližamo. Pa eto i on sada, da se zbližamo sa NATO. Pa eto i sada je Filip Čukanović ovom tom naglašavam ljubaznošću prema našim neprijateljima, radi na tom zbližavanju nas sa našim neprijateljima. Ali da se vratimo na suštinu ovog odgovora o ruskom mešanju, znači ruski uticaj i ruskom mešanju. Kaže dobri i pošteni Petar Pavel, naravno šalim se, sve je samo nedobar i pošten, ne bi bio u NATO da je dobar i pošten, kaže, nema dokaza za Srbiju, ali kao ima dokaze za mnoge druge zemlje, čak i NATO zemlje gde se Rusija mešala, pa nabraje on, između ostalih i Amerika. Ne znam da li vi pratite, ali ja, Boga mi, pratim pobliže šta se dešava upravo povodom te istrage u Americi o navodnom ruskom mešanju u američke predsjedničke izbore. A ni jedan jedin dokaz bilo kakve umešanosti bilo koga u ime Rusije ili Ruske države za evo više za godinu i po dana nigde nije isplivao. Sve se prekopava, preslušava, naknadno čita i tumači. Mailovi i SMS-ovi Trumpove porodice, njegovih najbližih saradnika, s kim su ručali tamo, s kim su se videli u prolazu onamo, s kim su imali sastanak tog i tog dana, na kom spratu, kakve je moguće da imaju poslovne veze sa Rusijom. Nikakav, nijedan jedini dokaz. Ne samo da nema dokaza za tako nešto, nego nema dokaze ni da su, ne samo da nisu, znači, pokušali, da nisu bili u nikakvoj vezi sa Trumpom. Trumpu, kakav je već egoista, njemu je jedino bitno to da dokaže. Da, ako je, eto, ako je bilo nekog mešanja, to nije imalo veze sa mnom.
To je Trumpova odbrana. Ali kažem, ovaj kad, ne samo da nema veze sa njim, nego naprosto nema nikakvog pokušaja bilo koga iz Rusije da utiče na američki izbor. Ono što je postaklo celu priču, to je, čisto da podsetim, znači ovo malo, da stavim sve u kontekst, što je postaklo celu tu histeriju oko navodnog ruskog mešanja u američke izbore, pa samim tim onda i kao i u izbore u drugim zemljama, pa eto, imamo i u našem neposrednom komšiluku, Milo Đukanović već bezmalo dve godine, ali tako optužuje Rusiju da se to mešalo, da je prokušalo da izvrši državni udar tam. I u toj farci, u tom cirkusu, Milo Đukanoviću u mnogome pomaže i režim Aleksandra Vučića. Toliko o proruskom opredeljenju Aleksandra Vučića. Ali, da se vratim, znači, jedino šta bi moglo da poveže Ruse sa bilo kakvim uticajem na predsjednički izbore tijela Americi 2016. To su oni dokumenti Wikileaksa koje je Wikileaks objavio, znači oni e-mailovi i pisma Johna Podeste, Hillarinog šefa kampanje. A naprosto šta je sporno u tome da se objavi? Nije u redu, naravno da načelno nije u redu bilo čiju privatnost narušavati, međutim John Podesta nije bilo ko. I drugo, oni nisu objavljivali nikakve njegove privatne e-mailove, u smislu se da li on ima švalerku ili je kupio, ne znam, ovo ili ono delo koje je preskupio, šta god. Ne. Ne objavljuju tako. Oni objavljuju isključivo mailove, pošto je njegov, znači, taj e-mail nalog bio hakovan, odnosno provaljen, i onda Julian Assange i Wikileaks objavljuju isključivo mailove koji se tiču političkog života u Americi. Ništa privatno. Jeste, slagat ću vas jedan, ali mislim da ni to nije od Wikileaksa, ali jeste jedan, i to je sa Marinom Obranovićom, ovom ludačom koja se predstavlja kao naša nekakva vajna umetnica, ja koja ne vidih, nisam nešto previše, ja to posmatruo i tumačuo, ali ja ne vidih draga umetnosti u svim ti njenim nastupima. Ja sad ne znam kako to znači, ali ona je, to je, jeste odstavljeno se kako je, i to, ipak je to Wikileaks. Znači, pojavila se, bukvalno nekoliko dana pre glasanja u Americi, se pojavila bila vest da je Marina Abramović na satanističku večeru zvala Johna Podestu, njegovog brata. To je inače izazvalo veliki šok u američkoj javnosti, pogotovo među hrišćanima koji su zgroženi bili da šef Hillarine kampanje može da bude uključen u takve nekakve satanističke rituale. Marina Abramović se posle nešto nevešto branila. Meni nevjerovatno uopšte bilo da Marina Abramović ima, da je njeno titoističko samoživlje, samoživost njena, toliko već otišla da se ona druži sa šefom kampanje Hillary Clinton. Či Hillary Clinton, koja je toliko zla nanela Srbiji i Srbima uopšte, sa njenim šefom kabineta se Marina Abramović druži. Idu na večere neko drugi. Kažem, izuzev toga što jeste, eto, privatna stvar, mada nije neka intimna, ali sve ono ostalo što je Wikileaks objavljivo tiče se isključivo političkog života u Americi. Šta je tu loše? Ne znam. Šta je loše, znači, objaviti takav sadržaj? Zaista ne znam. Da neko sada hakuje Vučićev mail ili Vučićevog nekog šefa kabineta i da objavljuje isključivo stvari koje se tiču političkog života. Eventualno, eto, i ako Vučić ide na neke satanističke večere, pa volili bismo da znamo. Ili taj šef kabineta koji ide na neke satanističke večere, volili bismo da znamo kao javnost. To je nivo informacije koju je objavio Wikileaks. Kako je to mešanje u izbore? Objavljaju ljudi nešto što niko nije do sada demantovao. Nijedno slovo iz tih mailova nije demantovao. I to je poslužilo kao osnova za priču za rusko mešanje u američki izbor. I onda sad kreće dalje lavina, sad su se mešali, čuli ste, i u Češku i gde sve ne, u NATO zemlje. I na to nema nikakvog odgovora već.
u sredinama u kojima nije dozvoljeno izgleda slobodoumlje, kao što je, nažalost, Srbija, srpska javnost, nema odgovora, nema niko da uzvrati. Petru Pavelu kaže, odakle vam dokaz, koji dokaz? Naravno, ne bi znao da navede ništa od toga. Možda bi zato što ne prati, ali čak i da prati, ne bi znao da proizvede, da navede jedan jedini dokaz da se Rusi mešali u američke izbore. Nema jednog jedinog dokaza da su se Rusi mešali u crnogorske izbore, na bilo koji način da su tamo pokušavali da izvrše državni udar. Svi svedoci koji su se pojavili u ovom međuvremenu su krajnje sumnjivog kredibiliteta, krajnje sumnjivog i čekotvoreni nesumnjivo je da nemaju kredibilitet. Nema nijednog dokaza, nijednog nikakve prepiske, nikakvog presečenog, presretnute komunikacije. Ne, ništa. Nikakvih para negde uplaćuju. Ne. Nema dokaza. Klevećete Ruse, sram da vas bude bez ikakvog dokaza. Između ostalih i kleveće i Filip Đukanović. Eto, to je ceo taj razgovor. Mislim da je i ovo svedočanstvo te traume koju vučemo. Ovakve stvari su od 5. oktobra na ovamo postale, nažalost, savršeno prihvatljive u našoj javnosti. Poraženi smo kao nacija, treba toga da budemo svesni. I treba da se oporavljamo što pre. I možda smo se već, pravo nam kažem, i oporavili u nekom smislu, u biološkom ili ovakvom ili onakvom. Ajde sad da se trgnemo još. Ne smemo da ostajemo nemi i gluvi na ovakve sadržaje. Ne smemo da ostajemo nemi i gluvi na to što radi vlast. Između ostalog, evo, objavili su danas nekoliki medija, čini mi se i RTS, da je preslušavana ta famozna emisija Upitnik od pre beogradskih izbora, gde je navodno Goranu Vesiću da mu je utišavan to, on stiču, izgleda da nije tačno. Izgleda da mu niko nije utišavao to. To je sve to bila još jedna predstava i farsa, kojom je narušena bila izborna tišina. Samo da postavim, znači, i tako je Vučić lažirao ove prošle izbore, pa je opet jedva nije dobacio na 45%. Znači, ni na onu izlaznost, u sve laži, manipulacije, prevare, nije dobacio do 45%. A zašto inače te manipulacije, prevare i moguće? Zašto su mu dopuštene? Zašto mu se niko ne suprotstavlja? I na onih nekoliko snimaka koji su se pojavili sa glasanja samog, vidi se da neki građani, glasači, koji primete nepravilnosti, reaguju oštrije, odlučnije, nego sami kontrolori tamo koji su delegirani od strane političkih stranaka. Samo tako Vučić može da dobija izbore. Lažemo prevara i opet dobija jedva. Nemamo ljudi razloga da se plašimo ni NATO-a više. Nije više uopšte svet u onim okolnostima u kojima je bio 99. kad su oni mogli maltene nekažnjeno se iživljavati sa svima. A pogotovo nemamo razloga da se plašimo ni strahujemo od NATO partnera, saradnika, služinčadi njihove koja vlada Srbija. Nemamo razloga da se plašimo Aleksandra Vučića, Aleksandra Vulina, Mila Đukanovića. Znači, ljudi koji toliko lažu, koji su toliko ogrezli u prevarama, obmanama, manipulacijama, oni su ti koji bi trebalo se plaše nas. Ja nikada nisam shvatio, mislim, nije ovo ni prvi put da pomenjam, ali evo, pošto su mi juče optuženi da, recimo, i pre neki dana smo samo optuženi, ja i drugi, da obožavamo Vojislava Koštunicu, ja samo ću reći jedno od stvari koje najviše zamiram Vojislavu Koštunicu, to što je nešto je on sad 2012. Podržao Tomislava Nikolića. U drugom krugu predsjednih izbora. Šta je trebalo da podrži Tadića? U tom izboru, 2012. u maju, Tomislav Nikolić ili Boris Tadić, ponovo bi glasao za Nikolića. Šta ću glasao za Tadića?
Znači, ako jedan od njih dvojice treba bude predsednik Srbije. I taj izbor se dešava u maju 2012. Pa naravno ću glasan za Tomislava Nikolića. I naravno, nije meni problem što je Koštunica podržao Tomislava Nikolića u drugom krugu. Meni je problem što je od tada, dok nije se povukao iz stranke, iz vlasti, ćutao na svaki jedan zločina o ustav, ogrešenja o ustav i zakone i interese ovog naroda koji je počinio Vučićev režim. Ćutao. I kad sam razgovarao sa nekima ljudima koji su naklonjeni čak i u DSS-u, ovo nije bilo, nisu to, ovo ti ljudi tvrdili da oni imaju sad neka saznanja, ali su oni procenjivali da Vučić ucenjuje mnoge druge političke lidere, pa između ostalih i Koštunicu. Oni su u tome nalazili eto nekakvo opravdanje za Koštunicu, zašto je ćutio. Ja sam rekao u više navrata i naravno pred mnogih svedoka, ne, kako je to moguće? Kako je moguće da su u odnosu Koštunice i Vučića, znači Vučić je čoveka koji je pregazio svako jedno predizborno obećanje, slagao svakog jednog svog političkog ili bilo kog drugog saveznika, koji otvoreno prelazi na stranu čedističke drugosrbijanske politike, da u njihovom odnosu, da je Koštunica taj koji strahuje šta će Vučić o njemu da kaže, da ih dotri, umjesto obrnuto. Či šta god da ima, znači, što ne znam da li je to opravdanje realno ili utemeljeno, ja samo teo da kažem ovo i sad, ni da je utemeljeno, to nije opravdanje. Šta god da, na primjer, ima Aleksandar Vučić u Vojislavu Koštunicu, sigurno bi Koštunica mogla da ima više o njemu, a ćuta. Znači, Aleksandar Vučić vlada već 6 godina, bezmalo, na strahu ljudi da mu se suprotstave. Neka bude to zaključka emisije, nemamo razloga ni na to da se plašimo, a kamo li tek da treba se plašimo Aleksandra Vučića ili Aleksandra Vulina. Bilo je ovo, kažem, eto, skraćeno izdanje emisije Kontraspin ili protiv za majavanje. Još jedan sam da postavim ono, da ponovim onu informaciju sa početka. Pukovnik Goran Jeftović je pristao na TV duel i on će biti, taj TV duel će biti zakazan, bit ćete naravno blagovremeno obavešteni, ali u najskorije vreme, moguće već u ponedljak, ili ako ne baš u ponedljak, onda utorak ili već neki sledeći dan. Ali, u svakom slučaju ćete, kažem, biti unapred obavešteni. Ovo je, dakle, bio Kontraspin ili protiv za majavanje. Na snazi naroda sa vama su bili Saša Ilić za mikspultom, a Miodrag Zarković za mikrofonom. Čujemo se ponovo u ponedljak, odnosno ako sad u ponedljak bude tog TV dola, onda se čujemo prvom sledećem prilikom utorak. U svakom slučaju, doviđenje i prijatno.